Radovi na asfaltiranju ulice Ruzmarina u naselju Radin Do počeli su krajem marta i završeni su danas. Prema rečima direktora javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta Slaviše Svilarova, reč je o investiciji koja je ugovorena krajem prošle godine, a realizacija počela sa građevinskom sezonom. U prvom delu radova, tako kažemo, urađen je potporni zid iznad bivše fabrike Stolari i asfaltirana je jedna deonica od 350 metara. Danas, nakon izvršenja pripremnih radova, se asfaltirava druga deonica, praktično danas se završava investicija u smislu asfaltiranja. Cela ulica, znači dužina oko 700 metara, će biti pod asfaltom. Danas, kao što sam rekao, negde oko 350 metara, negde oko 1800 kvadrata će biti asfaltirano, a ono što sledi još uvek u ovoj ulici, to je postavljanje zaštitnih panela od buke na potpornom zidu koji je napravljen. Dakle, to je, da kažemo, druga faza. Tu je trenutno izvođač koji je izabran na tom tenderu naručio te panele. Očekuje se da stignu ovih dana i da se krene vrlo brzo sa ugradnjom tih panela, tako da će sa tim radovima biti konačno završena ova ulica. Vrednost svih tih investicija u dve faze je oko 25 miliona dinara. Pre asfaltiranja ulice zamenjena je vodovodna mreža. Predsednik Saveta mesne zajednice Radin Do, Goran Rančić, kaže da su uređenjem ove ulice rešeni brojni problemi meštana. Zato smo se ovde i okupili i rukovodstvo gradske uprave i mi da se zahvalimo na neki način svim ljudima koji su učestvovali u ovom projektu, da se okupimo, da se vidimo komšije ko gde šta i ujedno da donesemo i neke planove za sledeću godinu. Savet mesne zajednice Radin Do planira za narednu godinu između ostalog izgradnju prostorija za potrebe saveta.